Novi Bogdanovići specijal. Koji simke po redu? Reci ti tatici. Tako ne znaš. Ne, koji borlački specijal po redu? A, nemam pojma, to je što. A koji je? Danas je 205. jel tako? Da. 205. podcast inkubator, novi borlački specijal nakon jučerašnjeg gostovanja Saše Drobca. Danas imamo dva gosta iz Srbije, iz Novog Sada. Prvo ću predstaviti svog dobrog prijatelja, stvarno dobrog prijatelja, koji je drugi put kod nas, Miša Ronin Baćulo. Miša, dobrodošao ponovno podcast. Bolje vas našao. I imamo jednu nadolazeću zvijezdu. Već bi sad bio zvijezda da čovjek ima Instagram, ali ga toliko boli ona stvar, za to će biti popularan ili ne. UFC borac iz Srbije, Stefan Sekulić, prijatelj, dobrodošao u podcast inkubator. Hvala, bolje vas našao. Kako ste, momci? Kakav je bio put? Evo, crni petak vas je zavio u crno zato što niste se mogli sparkirati. Jeste ti, Miša, vidio kako su ljudi pomodni, kako su... Jadni su. A ovo je strašno. Slušaj, ja nikad ne bih rekao su jadni. Oni da su jadni, ne bi bilo toliko u shopping centrima. Da. Mislim, budi realan. Ne možeš da kažeš da je neko jadan, a ono svi imaju para da troše. Ne možeš nije da prođeš od njih. Koliko smo se izvlačili, evo. Ti si na početku htio odustati od parkiranja. Tu smo bili u City, za ljude koji ne znaju, u City Centru van East. Miša se parkirao 20 minuta, pa je htio odustati, pa je na kraju došao. Rekao, ajde, nekako ćemo, i sad smo se izvlačili još pol sata, katastrofa. Ne, ne, morim te sad. Dobro, da, imali smo prečicu. Miša je uključio svoju propisnicu. Da, malo je, da. Izvlačio sam se na naš srpski bezobrazluk. Jesi. Zanimljiva kombinacija. Ne znam otkuda krenem i koga da pitam. Zapravo sam sa Mišom razgovarao oko nekog gosta i on kaže, počneš da ti ja dovedem kao Stefana Sekulića. Ja kažem, otkud ti, čovječe? Pa nije iz Ronina, on je iz Family Fight Teama. Ja nisam znao uopće da ste vi praktički vrata do vrata, evo to sam danas saznao, i da odnedavno i surađujete i ti kod njega treniraš stojku. Tako. Kako se uopće rodila ta suradnja i kako si došao ti sa Mišom ovdje? Zanimljivo. Eto, deli nas jedna šperploča ovako. Da. Oni su broj jedan u Srbiji što se tiče stand-upa. Komšije smo, pa što da ne počnemo neku saradnju, tako da eto, njegovi borci dolaze kod nas da rade malo grappling, to snagu. Mi opet, to jest ja sam nedavno tamo na njihovim treninzima, bar eto, jutarnjim terminima za sad. I odlično, ne bi ništa mijenjao. Za sada? Tako. Dok se malo ne dobiš, dok ne napraviš rezultat, onda ćeš reći, daj Miša, daj malo tome. Ali ja moram da ti objasnim kako sam ja njega uopšte skontao. Pošto Bojan i ja već neko ne pričamo o toj nekoj saradnji i dogovaramo se, i u suštini dogovor je pao davno, ali i on i ja smo toliko obavezama, i ja putem toliko, i on tamo, i ovo, i nikad nismo uspeli nešto zvanično da napravimo i da to krene da radi. I ja sam dolazim prepodne treninge i ja sad vidim Stefana, radi s mojim početnicima, ne, on dođe, stane, kombinacije se rade, ne pita ništa, ne glumi, ne traži nike posebne uslove, mislim što je atipično, zajemljeno. Znači on nije došao kod tebe, rekao je, bok, ja bi, ajmo malo se, ne, samo se pojavio. Ja ga vidu u sali, došao, ne, a on je pre toga bio i na našem letnjem kampu, isto tako dolazio, radio, onaj V5 ga smo pravili sa Čepinovom. Ja vidim da momak radi, da ono, ima svoj put, radi, baš ga briga, ne treba specijalne uslove, zna šta hoće i gura to. A ja ti znaš kako se ja ložim na to. Ti znaš da ja, ti znaš da ja to radim iz ljubavi. Znaš da mene para na interesu, da ja takve ljude vijam i ja to tražim. Ja rekao, ajde dođi na fokusiraš šta tu. I krenuli tako da radimo i bukvalno, ja atipično radim malo fokusere, ja nisam tip koji će te stati pa će ti sad pokazati su to neke stvari. Ja sam jednu stvar, jednu kombinaciju, onda drilam to dok mu to ne postane prirodan pokret. I tako smo krenuli. I onda smo počeli te malo lakteve da oštimo, što je moja naravno specijalka. I onda me iznenadio sljedeći meč, to si za pojas radio, tako? Za pojas je bio meč kad si onih par kontri laktom pogodio. Da. Znači, ta suradnja traje sad već, da, vidiš, zanimljivo, nisam znao. Ima par mjeseci, počeo i pola godine. Ovo što ne mogu, znači ne predstavljam s vremenom jer nikad nisam tu, stalno sam negdje drugi, i onda ne mogu da se orijentišem. I onda ja ono kao, wow, čovječe, znači radili smo ovo, on ju radi, to je ovako prihvatio. On bukvalno, šta mu pokažeš tu svoju, on to bukvalno odno vežba, on baš je fanatik.
I tako je to krenulo. I sad smo se konačno i Bok i ja usaglasili i sad imaš ovako, imaš čast da kod tebe to prvi put bude objavljeno da Family Fight Team i Ronin Carnage Global prave jednu koaliciju, prave jednu saradnju, jedan zajednički tim. Bravo. Ja sam ti rekao da ja ne želim da se bavim MMA-om. Ja sam te htio baš pitati, s obzirom da je bilo pitanje prošli put, rekao si ne. Ne, ne. Upravo, ja neću da se pravim pametan, da radim nešto ne znam. Oni rade najbolje to što mogu da rade, imaju jedan od najjačih brendova u regiji. Ja radim ovo najbolje što ja radim moj posao, oni rade njihov posao, zajedno pravimo rezultat. Stari boj, znaš što ću ja tebi reći, mudar si ti. Prvo si se sa jednim drugim velikanom u krsti pobratio, sad sa drugim velikanima, ali treba tako, što više saveza, pametnih, to je li tako? Vidi, ja nisam sujetan, ja sam ti rekao, ja od svakog učim, ja od njega svaki put naučim nešto novo, on je izuzetno, kako kažem, skilled, vešt mm-hmm. u svemu što radi. I stvarno dovede svaki taj pokret do vršenstva. Ja sam čak i planirao da odem i sam, kad uhvatim vremena, kod njih na par treninga, čisto malo grappling da krenem da radim, da mogu veću predstavu da steknem kako taj stand up da uklopim mm-hmm. bolje u to. Samo zbog toga. Znaš, jer ono, ja sam dosta studiozan i dosta hoću to da napravim, ali on to radi bez ičega i ono, mi u svaku tu kombinaciju završimo s nekim ono, ulaskom dublerom ili neko izvlačenje koje je zadnje specifično ili neki sprol. Tako da, u suštini, on i ja smo ti sad koji prave neku istoriju tog nekog srpskog stand-upa i tog nekog novog stila koji mi hoćemo da napravimo, tog nekog zajedničku. Ja mislim da su to odlične vijesti, mislim da trebamo svi surađivati, to je biti cilj ovog podcasta, da dignemo razinu borilačkog sporta u regiji na razine koje pripadaju tom sportu i koliko su sjajni rezultati došli iz ovih zemalja ovdje, a nekako čini mi se uvijek da borilački sport je nekako gurnut sa strane ili da ga se gleda sa prijezirom. Stefan, otkud ti u UFC-u? To je bilo dosta veliko iznenađenje za nas tu u Hrvatskoj. Iako znao sam koliko si kvalitetan borac, gledao sam te ranije, znao sam da imaš veliki potencijal, da si sjajan grappler, ali ipak taj potpis i onda pogotovo sjajan meč protiv MMA-a koji je ozbiljan protivnik, nitko nije očekivao, šta u zadnji čas si uletio, ali tako, kako je to bilo, možeš malo ispričati? Pa tako je, pa trebalo to, s UFC-om bilo još priče ranije, samo što su se neke povrede preprečile na put tome, ali da, to, sad se taj dan baš nešto se vraćao kasno, baš iz grada, taj dan baš nije mi sve išlo u korist. I ujutru, to je već bilo posle 12, sam vidio da me zove Bojan, trener moj. I onda, male su šanse da to bude dobro, nešto kad se zove to dobro. Da. I sam mi rekao, kaže, kažem neke vesti za tebe lepe, evo, sljedeće nedelje u subotu, kaže, radiš UFC u Moskvi. Super, isto, da ne vičeš, ko te neko šakom pogodio? Ja, ne znam, pamet to na kamera, kada sam vozio u tom trenutku dok sam pričao telefonom. Malo može više da pođeš. Sve rekao, ajde još jednom da stanem uključen sva četiri, ako da čujem, kaže da. Tako da, eto, tako sam primio tu vest i odmah da se dao u skidanje kila i... Čekaj, si razmišljao, je li uopće bila opcija, oću, neću, ne, evo, boriš se. Kakad sam na to, kad... To kad ide, taka ide. Taka karijera, mislim, protivnik ko protivnik, meni nikad nisam nešto gledao. Ja gledam to tako da smo, ono, od krvi mesa i... Nema tu što, ako on može, mogu ja što da ne, nikom ne doda neki prevelik respekt, mada sad sam... Malo naprijed tu grešku bio na ovom meču. I ništa, onda već tad su počeli da stižu mailovi toliko papirologije, tu sam stvarno, to je bilo, još se desilo tako na sredu, nisam imao puno vremena do vikenda, tad ništa ne radi i onda baš bilo igranje. Ali, kažem, kad je stigao poziv, prva dva dana sam tako gledao plafon sve, naravno nisam spavao tu noć, misliš da čekaj, ono, eto to, ono, jesi bio uopće spreman na natjecateljskoj formi, kako si bio s kilama? To su neka pitanja koja se nameću samo od sebe. S kilama sam bio sam, da kažem, u nekoj opuštenoj fazi. imao sam da radim na tome. A što se tiče spreme, ne znam, ja nekako uvijek držim tu na 60%, 70%, tako kad sam van nekog takmičarskog tog perioda, to jest kad sam nespreman. Tako da ne mogu sada da kažem da sam bio totalno nespreman, ali onako imao sam neku, da kažem, održavao sam čisto formu. Eto, onda taj meč
proteko kako je proteko, ovaj, mislim, to je ono meni bilo gorko slatko iskustvo, malo super, eto, taj UFC je stvarno organizacija je strašno dobra, ali sam moj taj performans uopšte mi se nije svidio, jer sve sam nešto očekivao, nisam znao kako šta, njega su ono nahvalili kao da je dobar i to sve, samo da isto da izdržim borbu, naravno ja to odmah sam se zainatio da neće biti tako. I eto, sve sam nešto očekivao, rekao, ajde, on je nešto nadljudsko, rekao, ajde, da ja malo taktiziram, ne znam šta će biti. I međutim, eto, završila se borba tako kako se završila. Ja nisam zadovoljan zato što sam još imao toga u rezervi dosta. Bolje da sam, lakše mi je bilo da sam crkao, da su mi izneli napolje, da znam da je to bilo to, nego tako što sam, ovaj... Ali dobro, sad sljedeći put znam da je to i kako treba da se postavim, tako da... Pa gledaj, ja mislim da ti UFC, ne da to nije zamjerio, mislim da ti je nakon takve predstave protiv čovjeka koji si spremao za taj event, ti si uletio par dana prije, rekao si sam bio si na 60%, pružio si stvarno dobru predstavu, ono solidno, ajmo reći solidno. Okej, svako je samo kritičan prema sebi, ali kad ti gledaš objektivno, za tjedan dana, ako si bio na 60%, ovaj dečko je svjetska klasa, nisi ni mogao ništa bolje napraviti, tako da ja mislim da tvoja prava UFC karijera tek kreće. Miša, koliko si morao u biti prilagoditi, jer od garda koje ruke moraju biti malo niže zbog pokušaja, rušenja, ima tih detalja koje se jednostavno iz kickboxing stojke moraju prilagoditi za MMA. Koliko moraš ti sad u biti još i učit i na sebi, koliko možeš prilagoditi svoje nekakve filozofije njemu i drugim MMA borcima, pošto krećeš ozbiljno taj? Vidi, ja sam jako ono studiozan u svemu što radim. Ja sam sad skontao u suštini da ja moram sve iz početka da krenem kompletnu bazu od stava, od postavke kukova, od postavke ruku, od postavke ramena, jer bukvalno je sve drugačije. Ovdje ramene ne smije dobiti u toku, i sam moraju biti niža, ruke moraju biti ispred, kukovi moraju biti nazad, postavka mora biti niža zbog ravnoteže, i automatski ti ne možeš 50% udaraca da izvodiš. Velike serije su besmislene raditi. U MMA-u s malim rukavicama ne. To su, znači, ono, brze kontre, brza kretnja, jedan, dva udarca, tri, eventualno neki lakat, i to je to. I da se svede u, razumiješ, taj neki ili poli, da se izvlači napolje. Jer nema poente o to. Tako da, znaš, meni sad još uvijek mozak radi, ja se još uvijek prilagođavam, ali ja kažem, ne mogu sam, znači ja kroz njih, oni sad imali neki kamp, to jest imaju još uvijek intrajekam, tu su momci ovi iz Brazila što rade SBC koji ćemo sada i da najavimo. I onda su dosta više stanice na top, tako da mi nismo sad ovih nedelju dve toliko puno radili, smo možda 2-3 puta. Ali ovaj, kad se to malo završi, ovaj SBC kad prođe, onda ćemo studiozno da sednemo, da napravimo plan i onda ćemo zajedno da ulazimo u to i da se adaptiramo tamo. Znaš šta, čini mi se da kako mi ovako zvučiš, bili smo malo prije na kavi, na piću, i mislim da si zagrizo, vidim ti u očima, poznate volim već dovoljno. Volim nove stvari. Da, zadnji put si tu pričao, radimo tu i tu, novi centar, ovo, sad imaš nove. Konstantno si grizeš, prijatelj, to je dobro. Da. To je dobro, ovaj, sviđa mi se to i mislim da cijeli život mora se i učiti, napredovati, ići naprijed, jer ako stagniraš, jebeš to. Ovo tamo dosadno postane, život postane dosadno, ja najviše na svetu mrzim da mi je dosadno. Ja ne mogu da sedim, ja ustanem svako jutro kao vampira, znači ja moram nešto da radim, meni mozak stalno radi. I to je koliko je dobro, to je i prokletstvo. Inače, moram da se pohvalim da smo otvorili ovaj klub u Švajcarskoj. E, pa o tom smo pričali, da. Sa tvojim partnerom, kolegom koji te... Sa Danilom Janim, koji je super lik i super se prilagodio. Doduše, znaš, ako u Švajcu, u svakoj novi državi, kad kreneš posao, to kreće polako, znaš, ali krenuli su skuplje, klub i krenuli se isplaćuje. I tako, sad sam u zadnje 3 mjeseca, 2 nedelje bio tamo, 2 nedelje u Srbiji. Znači, živio sam... Za mog brata Danije i za cijelu moju ekipu iz Lozane. Klub u Tiptu isto živnuo, sad su izašli na svoje prvo prvenstvo, 10 takmičara, uzeli su 7 zlata, ne znam, 3 srebro, što je fantastično. Momak jedan iz tog švajcarskog tima je već uzao pojas u Švajcarskoj, znači ono, krenulo je sve da se razvija, da raste i jako sam, ono, zbog toga sećam, u martu tebe u Brazilu da otvorimo, u Curitibi. Sa borcem s kojim ja radim, Fabio Alberto. Shogun će nam pružiti podršku, pružit će nam i medijsku podršku u tom otvaranju. Tako da, jako puno lepih stvari se dešavaju. I ja kažem, u saradnji koalicijom sa ljudima koji isto rade, koji su u tome, koji imaju isti
entuzijazam. Ja ono samo mogu da vidim velike stvari da se dešavaju. E, ali moram sad kad smo već kod toga SBC i kod ovog navijenja, moram da ti dam poklon. Čekaj sad da ti sporokomentiram ovog Danija. Čuje, to je izuzetno simpatičnog čovjeka s kojim smo se prošli put družili. I sjećam se tog, mislim da smo bili na ručku i ja sam sad nešto kao pravim pametan. Znaš, ono, kombinacija, uopće nisam čovjeka povezao s borilačkim sportom. Ja sad gledam kasnije, ti odeš, vidim slike, on drži neke seminare, on trenira, radio. Mislim si, a ja njemu objašnjavam kroše i direkt ispao sam budala, teška, tako da rani. Sorry, prijatelj, nisam znao da je, ja sam mislio da je on, tvoj prijatelj, da nije uopće iz borilačkog sporta. Nisam znao, razumiš, kako bi znao. Tako da, ono, ispao sam malo debil. Dan je više moj brat nego prijatelj. Eto. Znaš, mi smo više porodica. Tako da Dani super radi posao, voljen je da uči, radi na sebi stalno, usavršava se, gleda, bori se, traži mečeve, stvarno se brine o tim momcima što su tamo, ono, gleda ih kuda. Stvarno, ono, znaš, ono, konačno sam našao nekog koji ima sličan entuzijazam kao ja i koji se bori i grize za to. I, mislim, kogod da nam je sad teško, svaki početak je težak i puno smo mi tu i finansijski svega uložili, ali vidim, znaš, ono, kad vidiš svetlo na kraju tunela, u svemu što radiš i to mi je najbitnija stvar. I dalje si u sjajnim odnosima sa Corbettom, ja tako, da, sa Nateom? Da, pa ne, Nathan je sad bio u Australiji, pošto on ima neki zdravstveni problema i ima neki ima jako puno povreda u toku njegove karijere, potrošio je kukove, pa je menio kukove, ono stavio veštački kuk, pa ono stvarno za to stvari i stvarno ima neki problem s nekim nervima u kičmi, pošto misli da ima neku cistu na kičmi. Pa je onda iz Amerike, pošto je radio sa Chris Cyborg, ono, onako, stvarno sad je s njom, u njenom je kampu, onda je išao za Australiju, na kraju su stanovi da nije cista nešto, pa se sad vratio i sad je opet radi sa Chris Cyborg, a sad je u nekom timu radi se još par nekih boraca, koje ne smijem sad da kažem, zato što je to još uvijek tajna. Konstantno tražimo neke investitore da započnemo i taj Ronin Carnage team USA. Tako da... Znaš kako kaže, razlio si se po cijelom svijetu, prijatelj, to je to. To je to, drago mi je. To, da, vidi ovako. SBC 19, jel tako? Evo ćeš ga ti, Stefane, najaviti, pošto si imao si tamo hrpu mečeva u toj promociji. Hvala lijepo. Sjajna, mi smo je na Fight Siteu nekoliko puta najavili, mislim da je iskreno to je najbolji popis borbi u dugo vremena u ovim prostorima. O, hvala, odlično. Ima da te obučemo sada, prijatelju, za ovaj event. Pa to je divno. I naravno ti si dugo već član Ronin Carnage tima, tako da moraš imaš... Jednu moram dati Siniši jer će me ubiti. Ne, njemu ću posebno doneti, sad mi je iz kluba, su mi momci pakovali majice pa su me zajebali, ali ti dolaziš lako... Simke nikad ne dolaziš, sve plaćam. Simke, teo sam već kad sam te vidio, hvala, fakat te carevi. Ali svako si ti sljedeći na nekod nas gost, da. Pa ćeš Simke to naravno, ja ću to sve da upakujem na spremu, ti nemoj da brineš. Sjajan fight card, popis borbi, Stefane, hoćeš ga ti najaviti, u biti mi smo ga na Fight Siteu nekoliko puta najavili, čak smo pisali jedan članak veliki u kojem je kolega Katušić rekao da je to jedan od najboljih popisa borbi na ovim prostorima od dugo vremena. Stvarno su se dečki potrudili ovaj put, od main eventa koji je svjetski, pitao sam te jeste prodali možda prava negdje u Japani jer se iši se bori protiv Lopeza, to je meč visokog kalibra. Kako je uopće došlo do toga da napravite ovako dobar popis borbi? Ok, prije su bili dobri, ali ovo je stvarno nešto posebno, jel' tako? Taj SBC u Novom Sadu, dakle, ono sve i počelo tako da svaki godin u Novom Sadu gleda se da se digne ono stepenik više ili dva. Tako da eto, sad smo opet svaki put ono mislimo, rekao, teško ćemo nadmašiti, tako evo, sad smo opet uspjeli. I eto, tako, stvari su se namestile i ovaj put je ispao tako, nadam se da će biti, naravno, bit će sigurno još bolje i buduće, ali eto sad... Ali vidjet ćeš i sam sljedeće nekako dođeš, momci su stvarno predani tome. Znači, i Dado i Bojan stvarno žive za to, rade, stvarno ugađaju s ovim borcima. Ja sam mislio stvarno da sam ja ćale mojim borcima, ali posle toga što mi on rekao što oni rade za njega i kako se brinu o njemu, jeste, mislim, ja sam ono rekao, goddammit, moram da dignem lestvicu. Ja ne možeš dignut, prijatelj, gledao sam te na FFC-ovima, ti si im stvarno ko otac, brineš se, sjećam se malog Adamovića, Cimešu, pričat ćemo o njima, tako da ne misli niš predbacivat. Koliko će tebi, ti ćeš biti tamo prvi put nakon dugo vremena kao gledatelj, jel tako, nećeš nastupiti jer imaš ugovor s UFC-om, što je sigurno za tebe kao borca iz Novog Sada koji je tamo toliko puta nastupao na ovakvom eventu, malo sigurno sjetiš nešto, joj pa daj, sekundu, jel tako, daj da
ukinem taj ugovor. I vidi, po meni on je u zadnjih par eventa postao lice SBC-a. Mm-hmm. Pa je, da, u biti je, da. Mislim, sve meče da, koje sam radio, radio sam samo u SBC-u i posle toga sam eto, dobio ugovor taj s UFC, ono što stvarno eto, govori kakva je to organizacija. To i posle pobede na SBC-u, tako se vidi na tim, na Fight Matrixu i tim mm-hmm. ovaj, lesvicama, eto, kako se pomeraju borci, tako da stvarno eto, dižu standarde i biće dosta, biće bolje to. Pa mislim da smo mi svi u Hrvatskoj u regiji malo ono, ljubomorni i zavidni na vas u Srbiji. Evo, Miša je baš rekao malo prije, vi ste nama bili u Hrvatskoj uzor, ali dosta su se stvari promijenile. Ja tu imam tu teoriju već od početka ovog podcast specijala, odnosno boračkog specijala. Bez dobre borilačke promocije ili više njih, ti ne možeš stvarati borce, jer se nemaju gdje boriti. Di bi se ti borio da nisi imao mjesto? Isto to, ne znam, tvoji klinci di bi se borio da onda nije bilo FFC-a i drugih promocija? Mi smo progurani kroz to, taj FFC nam je bio osačkan daske, tako taj futures. Tako da, u biti, stvarno smo ljubomorni. Imate 3-4 dobre promocije i opise borbe sve bolji i bolji. Kako je uopće došlo do te nekakvog switcha od, kako smo ja razgovarao s Gagijem i sa Rođom prije par godina o FFC-u, nema ništa, do ovog gdje je eksplozija, imate 4 UFC borca, sjajne kickboksače, 3 promocija, možete obojica odgovoriti na ovo, je stvarno super stvar. Ovo ćeš ti prvi će, ajde ti brate. pa vidim, rast nije u nekoj celokupnoj državi, u nekoj celokupnoj slici srpskog MMA, već je u individualno. Mm-hmm. U individualno. Realno, braće Mihajlović pokrenuli to i oni su, u početku je bilo kako je bilo, znači ono, svi eventi su burni, sve se lomi dok ti to ne oblikuješ, dok napraviš da to bude. Mislim, u početku i svaki dijamant je ono... Grub. Da, kaže, treba izbrus. Da bude nešto. Tako da za sve tebe vremena i za tebe oblikovanja, ali realno da su se braća Mihajlović oslonila na državnu, na savez, na ustavnu instituciju, na Srbiju kao državu da ih gura, dakle ne bi ništa od toga bilo, već oni su sami svojevoljno išli u Brazil, išli vamo, išli tamo, ulagali svoje pare, cimali se, vukli ljude, išli da bi napravili to. Ja sam lično sam ulagao pare u sebe da bi napravio od mojih kickboksera to što jesu. Ja dovodim stalno ljude, ja ih šaljem stalno na kampove. Znači, kod njih su sad stalno neki borci iz Brazila, kod mene su stalno borci iz cijele Europe. Razumiješ? I tako to raste. Tako je to. Evo kažem, Nikola Paković i Sinđelić isto je pokrenuo još jednu kickbox promociju koja je Collision se zove. Mm-hmm. Čuo si za to? Kako ne? I sad i oni imaju nekih 7 eventa već, tako da, znaš, ono, to su sve individualci, Nikola, ja, Mihajlović, koji mislim, postoji Megdan, ali ne bi da ga komentarišem, mislim da je Aleksa rekao dovoljno na prošlom podcastu u svemu, ali to je nešto što ja držim za nešto što je čvrsto i što je, to je stub nekog našeg kickboxa MMA i koji to gura ka gore. Znaš što ja mislim, ja ću ti iskreno, mislim da je ako... Ok, vi ste kao nekakvi rivali tamo u Srbiji, ali mislim da je to dobro, jer bez rivaliteta, znaš, kada vidi SBC, gle, Megdan je napravio nešto dobar, neki fight card, i onda oni su potegnuli, pazi, ovo je sad stvarno ali najbolji fight card. Megdan nije napravio nijedan dobar fight card. Ok, ali, koji šta hoću reći, ok, moraš, jednostavno moraš imati 2-3 promocije da bi ono... Ja znam, ali ne možeš ni da poradiš to. Mislim, ko što bi ja rekao, slušaj, ja sam napravio 20 BPN-ova, ja se poradim sa ne znam, sa V5, ja sam nekom, ja ne mogu se poradim s njima, jel to razlika je, ok, mečevi su bili dobri, ali nisu na tom nivou, ja sam sa budžetom od 5, 6, 10.000 evra, kako ja da konkurišem njihovom budžetu od 100, 150, 200.000, mislim, to je besmisleno možete praviti, i nije samo ni u parama, i u stručnosti. Ti možeš da imaš i slab i fight card u malom budžetu, a da imaš dobre mečeve, ako ti znaš dobar matchmaking uradiš. Ali ako ti imaš pare od ovog i da ono pereš i ti si ono se bavio nečim, ono igrao si UFC na PlayStationu i hoćeš da promovišeš nešto ili želiš da fasciniraš nekog i da impresioniraš, to je onda samo kontraproduktivno za sve nas. Jer tebi masa dođe na taj event koji ti izreklamiraš, napuniš halu, podeliš 20.000 karata i onda kažeš, ej, super, imao sam strava, gurniš u produkciju, dođe masa, ono, mečevi, buranija. Mislim, ti dovodiš par nekih dobri boraca i dovedeš njima borce koji, ono,
gard ne smije da drže, ono, juče prodavali papriku na pijecu, i kaže, ovi, ti izlaš kao borac, ajde, da ideš sa mnom u ring. I onda napravi to skudu kao neki nohaoti, ljudi skaču tamo, divljaju, ja to ne volim. Mislim, ti znaš meni, ti znaš kako funkcioniš. Znam. Znaš koja je najveća kletva. A znaš što ću ja tebi reći, mislim da u ovom slučaju nisi pravi, jer mislim da bilo kakva reklama za ovaj sport je dobra i u konačnici će svima donesti dobitak, jer što god se organiziralo, najgore je da nema ništa. Ako ima nešto je dobro, a ako ima nešto kvalitetno poput ovoga, što je vrh, to je onda još bolje i najbolje. Tako da u biti, ja bih bio sretan da mi imamo bilo kakvu sad promociju u Hrvatskoj, da možemo o čemu pisati. Jer mi nemamo, Fight Site nema više o čemu pisati. Ti imaš, evo, bio si jučer, prekjučer, i bio si u Sloveniji kod Mirana. Miran je napravio fantastično. E, ali niko nije znao šta će biti od toga dok nije event bio na kraju. Šta misliš da je bio loš? To je upravo ono što ja pričam. Kužiš, tako da. Miran je u borilačnim sportu ima ceo život. Miran je sam po sebi tvrd borac koji zna šta je show biznis, koji zna da napravi show biznis. I Miran zna koje borci kad spoji će napraviti dobar matchmaking. Razumeš? I Miran zna kakva produkcija treba da bude dovoljna da svi budu zadovoljni. E, to je ono što ja pričam. Sećaš se u staroj Jugoslaviji, na naprimjer komparaciju, Jugoslavije boks kakav je bio, koliko je bio popularan, koliko su se više da radi bokserski meče. Yeah, yeah. Kad god je bio boks, hale su bile pune hale. I onda se desilo to. Raste po ovo ono, onda su počeli da prave te buranija evente. Gde su ljudi oterani, sale su navikli na dobre mečeve. I onda je bio jedan period kad su sale stalno bile prazne. Zašto? Zbog ti boranije eventovi, da su to neki ljudi uzeli pare preko sponzora malo, razumeš ovo ono, stavili u džep sebi, dva, tri eventa, bolih ljudi otrali sale i to je svima nama kontraproduktivno. Ja, znaš šta, složio bih se s tom da današnji svijet nije cijeli toliko površan, ti kad pogledaš UFC koji je upravo na priči između dva, tri čovjeka i jednog, dva, tri čovjeka prvo stvorio biznis zadnjih godina i prodao ga za milijarde. Nažalost, malo je ljudi, svijet je, evo, danas crni petak to pokazuje, svijet je otišao toliko daleko u površnosti i komercijalnosti da malo ljudi će u biti konačnici vidjeti da li je nešto dobro ili ne, više će se nabrijati, evo, ovaj se tuče protiv ovog, tako da razumijem te potpuno i cijenim izuzetno tvoje mišljenje jer je ispravno, ali nažalost mislim da tako svijet ne funkcionira i da bilo kakva medijska pojavnost danas dobra jer inače, i vidiš šta se događa u UFC-u, baš ono, vidi, medijski na konačnici. Okay. Ali evo, ti shit eventi i to za... Koliko se karata proda? Koliko se karata prodavalo na FFC-u zbog toga? Na FFC-u? Pa u FFC u biti imao malo odnos, ima u biti premalo prodanih karata koliko je kvaliteta bila, bi se složio. Ali zašto? Zato što su ti neki ljudi koji bi došli na taj event, otišli na neki takav event, bez veze, kupili karte i skenjali se i rekli, ma daj šta ću ja, i onda ti došao s FC-om, oni se napredi, SBC naprijed, ljudi to će kažu, pa neće to možda isto koji ono. Ma znaš, kod FFC je bio taj problem što Hrvati su, jesmo mi imamo ono prvih desetak evenata održali, 12-13 u Hrvatskoj, i Hrvati su takvi da je, misliš, sve što je tuđe je bolje nego naše. Ali tako isto, da je došao, da je došao bilo ko, da je došao, ne znam, SBC, da je došao u Zagreb ili kad je bio V5, EU, nešto strano je nešto došlo, super, to ćemo gledati. Ali kad je domaće... Ali je čak puko pare. I, ok, ali kužiš šta ti hoću reći. I onda kad bi došli, ne znam, u Beč imali punu dvoranu, došli u Grčku imali punu dvoranu, a doma ne bi imali punu dvoranu, tako da. Ma dobro, jebeš to sve. Ajmo mi dalje na druge teme. Kakav je bio MF? Kakav je ti je bio osjećaj u tom meču? Rekao si nešto o tome. U smislu da si ga precijenio i slažem se s tim. Pogotovo u drugoj rundi si nekako bio rezerviraniji, mogao si dati više. Kakav ti osjećaj bio iznutra? Jesi li se osjećao kao da si došao na veliku scenu, jel te on impresionirao s nečim i u biti jesi li nakon svega shvatio, ok, ja to pripadam. Ako ja se sa tjedan dana mogu nositi s takvim borcem koji je toliko hvaljen i toliko kvalitetan, znači da tu definitivno na 100% pripadam itekako i mogu napraviti prave stvari. Pa jes, pa eto, samim ono ulaskom u tu arenu, mislim, nije to sad bilo, ne znam kako, ono, wow, i, ono, i na SBC-u bude ekstra, samo što je ovo bilo onako veća arena, ali sami efekti, ko efekti, onako, izgledalo je to dobro. Eto, kad sam ušao tu unutra, kažem, imao sam onako neki osjećaj, malo sam, ono, više, previše pazio to sve, međutim, na prvi nalet kad sam ga osjetio, kad sam video da ono nije ni toliko brz da ustavio, ono, što bi rekao, čovjek. Čovjek, da. Sjeća se brzo da sam tu negdje pred krajem, čak sam i osjetio onako da sam možda čvršći, to sve, rekao sve, ajde da ja taktiziram, možda ko zna šta me čeka, možda i on. Ipak, što bi rekao, namazan i on, ima i starije, ima i mečeve iza sebe.
Ramazan namazan. Namazanov. Namazanov. Baš pred kraj te prve runde sam se sećao, rekao, ništa posebno, rekao, sad ja u drugoj, pošto uglavnom prvu rundu uvijek ono, gledam šta kako, drugu rundu onda stisnem. I tad ono, kad sam se odvojio, eto, previše sam razmišljao o tome, tad me udario onom njegovom desnom, tu slepočicu. Koliko si bio u biti u problemu? Pa, blicno, onako malo sam samo, noge su mi se ono, što se kaže, opustile, ali brzo sam se ja relativno vratio. I posle onaj, neće se s tebi udali šut, neki nešto, tu sam već... Mislim da to on pokušao dovršio na pod, ali nije bilo vremena, nešto tako bilo, koliko si sjećao. Tu se vratio, imao sam ono kontrolu, pokušao sam neku nešto da upecam, da probam, međutim, eto, tu već sam se ja vratio. Ove, kaže, samo je blic smo bilo na trenutku. Drugu rundu su mi čak sudije dale, koliko sam vidio neke. Tu sam imao ono jedno rušenje, to sve, mada opet malo sam taktizirao previše i treću, rekao, ajde, sačekat ću ga na neku grešku, nešto, ono, rekao, da ja budem sigurica i to sve, mislim, ne znam opet zašto. Međutim, on nije napravio grešku. I eto, desilo se prošla runda tako što sam ja ono išao unazad, čekao, imao par nekih napada. I uglavnom vidio sam, ono, ni njemu nije bilo lako, par puta ono pitao Ugo koliko ostalo vremena, koliko, no, tako da na kraju, opet, kad sam vidio da nije sve ono to, ništa što već ranije nisam osjetio. Ne. A eto, on važi kao za top, ne znam, 10-15. Da, veliku nadu i veliku. Tako da ono, sad otprilike znam da ne može ništa da me iznenadi što se tiče snage, fizičke spreme, to se idu neto da provodim na tehnici, na tim nekim stvarima, ono što se tiče samog mentalnog sklopa u borbi. Ali bit će to, imam dobro, reći da će to biti dobro. Pa, znaš šta, imam i ja, iskreno imam i ja, pogotovo kad gledam srpski MMA u zadnje vrijeme, Rakića, Stošića i ekipu koja dolazi, evo, dečko koji se bori tu, po meni, jedan od najvećih talenata na ovim prostorima, Duško Todorović, taj dečko je čudo. I bio je tu na sparinzima u ATT u Zagrebu, kažu ovi, kada kažu Sotona, stvarno ogroman, jak, bori se u FFC-u, sad i u SBC-u, sjajan borac, tako da ne bojim se uopće, ali ono je nešto što si pametno rekao, ne želiš sad odmah novi UFC meč. Miša, pretpostavljam da vam treba malo više vremena da napravite neke stvari ove o kojima si pričao, da jednostavno napravite dobar plan nakon SBC-a i onda nekakav ono, baš pravi kamp gdje bi on napravio korak više. Treba Bojan i ja prvo da se uklopimo. Znači, da uklopimo program treninga i da napravimo jednu pravu, ozbiljnu stvar. Mislim, oni stvarno rade dobar posao i posvećeni su jako svojim borcima, ali kažem, odvuče ih nego organizacije eventa, ti znaš šta je organizacija eventa. Smrt. Mislim, to je haos. To ti pojede mozak, bre, ispijete, čovječe, ja znam, ja ono, mjesec dana, prije što pravim event i mjesec dana posle sam, ono, ovako, razumiješ, kod da su me vampiri sisali, razumiješ, tri dana. Nema me podsjećat na to, odmah, ono, imam traume, čovječe. Katastrofa, stvarno traume, baš traume, znaš, ja moj ženi, kad kažeš mi i tebe, mislim sam da organizujem što, nemoj molim. Bilo šta drugo. Samo nemoj molim, znaš da nećeš biti ni za šta, nećeš biti ni za nas, ni za koga nećeš ništa varati, nećeš u klubu njima valjati, samo ćeš se nervirati. Još je najgore što si ti to radio, mislim najgore, najbolje, ali u biti za tebe. Ja sam se sam. Ne samo sam, nek si ti to sve, to je bila borba protiv nasilja humanitarna i ti si na kraju vidio minus i što je katastrofa, jer nakon svega što se naradiš, na kraju dobiš minus na računu što ti onako... Ne minus, vidi, ja uložim, ja moram da ispadim taj event, jer ja na karte ne mogu da se osvojim, jer sve od karata što ja uzmem, ja moram da doniram, jel takav je deal? Jasno, jasno. Znači, ja neću sad uzeti, pokriću se malo, pa ću onda dati, ne, mislim, to nisam rekao, ja ako sam rekao ovo, ja neću to pogaziti. I onda je tu uvek stres, ti znaš kako sa sponzorima, svi obećaju sve, a ono zadnjih 5 dana, jao, znaš, pa doneću ti, pa možda, pa ovako, pa onako, znaš, i onda ti je to ti najveći stres u suštini. Tako da to je u suštini najveće, ali čim, kažem, čim se ovo završi, čim mi sednemo, čim mi napravimo plan, ja uopšte ne sumnjam da će svi oni da odu. Kakav je on, jer krut, opično, on je krenuo iz grapplinga. Oni su svi u tom klubu poznati kao sjajni grepleri, to im je forca. Ali vidi, radi on MMA već dugo, znaš, Gerard Dejetović radi s njima boks, znaš da je on naš najbolji bokser. I dosta nekih kickboks trenera su tu dolazili, radili, tako da oni... Znači u biti dobio si dobru osnovu? Ne, oni imaju super osnovu, znaš, svi oni rade sve, znaš, nije to, ne možeš ti da radiš MMA i da se baviš nečem ako ti ne znaš stenze. Nije im to najjača strana im je ovo, ali ljudi znaju, mislim, on je došao kod mene već sa osjećajem, on već zna, on se već kreće, on je već borac koji je izgrađen. I meni nije da njega izgradim kao borac, da mu izgradim Stojko, ne, meni je samo njemu da neke finese koje ja mogu da mu prenesem. Vidi, to ni ne znači da će to njega učiniti boljim. Znaš, daće mu opciju više, što je u nekim mečevima gde se lomi, gde su nijanse, ti je dovoljno. Apsolutno.
apsolutno, slažem se. Ali znaš sam ko prvi ubaci laktove u MMA? Vidi John Jones, vidi svi koji su bacili laktove, koliko su otišli dalje i koliko ih se ljudi više boje. Jo, jedna mala, 22 godine ima, 20 čak, debitirala za UFC sad prije tjedan dana u Argentini. Mislim da je Argentina bila, stari moj, kakva ubojica, ona nova generacija. Znači, iz klinča, bum, laktovi, odmah dolje laktovi. Imate, pogledaj si borca, zove se smiješno, sad ćete se obojica smijati, Johnny Walker. I ja prije, mislim da je tvoj Jack Daniels, je ovo. Jack Daniels, ok. Mislim sam ga koliko te poznam, ono, dobro, ok. To je garda, bravo. Da, mislim, koliko se sjećam, ti si Jack, ne Johnny, ali dobro, ok. To je tu stara, to je ta garda, razumiješ. To je taj rang cijene, da. To je ta garda. Šta sam ti joj reći, da, i sad sprdam se još tu u podcastu, joj, sutra prenosim nekog lika iz Brazila, zove se Johnny Walker, ja, ono, i ono, smijem se tu, i sprdam se, ne znam ništa o njemu, nema Wikipediju, mora sam ići na Sherdog. Neki smiješni, visoki 195, ono nekakav, kad se on pojavio, ono Kalila Rountree, šta je on njemu napravio laktojima? Znači odavde, iz klinča, napravi milimetar, bum, to se čulo ko da si uzeo macolu i nabio je tu po zidu, znači Kalila Rountree, bum, gore, i gleda ova gore. Znači to je bio takav knockout laktom iz, znači možda je stvorio 20 cm prostora, bum. Pogledaj to, molim te, evo, baš ću ti poslat večeras pa da pogledaš. Slažem se, laktovi su jedan od tih elemenata koji se može još puno još poboljšati i ima prostor, pogotovo u klinču. Po klinču su ti najbitniji laktovi. I ti u klinču ne možeš da boksaš. Mm-hmm. Znaš, kolena je opasno da radiš, kolena možeš tek kad zaključaš ruke, jer se ovdje hvata i ruši. Muay Thaiju ti radiš klinč kolena, ti nemaš toliko opasnosti od bacanja, imaš očišćenje. Istina. A tebi ne možeš dogoditi da te tresne, te slemuje opasnost. Razumeš? Tako da, lakat je lakat. I to je ono što sad Nathan prodaje maksimalno UFC borcima i Chris Cyborg i svim tim koji i oni su odlepili za tim. Znaš, a to je ono što ja pokušam ovdje da protorim. Jesi gledao Izraela Adesanju? Znači, jesam, to je sad najveća senzacija u UFC-u. Čovjek koji je u 4 meča došao do kontender pozicije, isključivo stojkom, sve ih je nanizao. I u biti, to ti je dobar u biti put za tebe. Imaš sjajne kickboksači, nažalost, evo opet i to moram reći, prošli put smo pričali o tome, koliko god se ulaže u kickboks, možda u Kini ili negdje je, ali ovaj Glory ide prema dolje, V5 je nesto. Ako hoćeš zaraditi pare, MMA je, ili osigurati nekako, ne sad zaraditi pare, nego bar evo imati neku naknadu za to što radiš. Dobro kickboksača sa 20 i par godina preseli, to je MMA, pa to je po meni ono, win-win. I jesi čuo za organizaciju MAS? Ne. MAS, to ti je nova organizacija koju je Kun Lun napravio. To jest, to ti je Muay Thai, MMA rukavice, znači MMA stand-up, jedna runda 9 minuta traje, samo nokaut pobeđuje. Možeš knockdowna koliko god imaš, ako ustaneš, nastaviš... Pa malo zvuči brutalno. Znaš kakav event bio sad? Bio je sad prvi event. I ono, cifre su haos koje daju, mislim, haos za naš svijet. A nisu klasične MMA one male rukavice, već ih modifikovali su. Znači, otvorili su prste, jer ti možeš da ga srušiš, možeš da ga batiš, ali ne možeš da ideš dole. Znači, ti možeš znači, da uđeš ono, možeš da ga batiš, ali ne možeš da ideš dole. Tako da je to strava stvar. I ja tu sad već imam, ja s njima imam već deal, zato što s Kundumom imam ugovor. I već sam ono, već spremim malog Cimešu i malog Rukovića, imam tu još par nekih boraca koje hoću da ih gurnem tamo. Također, mali Cimeš i Ruković, već se dogovaram i sa Bojanom, oni bi da radi MMA. Tako da sljedeće godine ću... Opa! Da, sljedeće godine... Ovo ekskluziva, to se nije znalo do sada. Tako da ću sljedeće godine da ih... A pazi, Simke, prije 3 mjeseca, hoćeš li trenirati? Ne, ja sam kibor. Ali ja ne trenirati, ja i dalje su, čekaj. Ne, dobro je to, dobro je, pa meni se sviđa mi se, nema se brani. Slušaj, ja sam rekao, ja ću njih da dam Bojanu. I Bojan će s njima da radi MMA, oni imaju kod mene taj stand-up deo i to je to od mene. Ja ne mogu njemu da stojim u ulu i da mu ja kažem, lave, šta da radiš doli, kako se braniš. Pa prijatelj, ja šalim, mislim da je to dobar potez i svaka ti čast, tako da. Razumeš, ja sam rekao, ja ne želim da se bavim tim MMA delom, ja ću se bavim mojim delom. Ja ću moj deo da prilagodim i da ja mogu u uglu da mu kažem šta da radi na nogama, da može da bude siguran da odradi koji napad, koji kontru, gde može, ali kad ode dole, on je njihov. Razumeš? Još jedna šala prije što se bacim na Stefana i pitam ga pitanje. Simke, jesi skužio, je li ima komentara ženskih na biceps, na chatu? Pazi, onda je imao 98. Degradirali su me totalno. Znači šta se promijenilo u 4-5 mjeseci? S 98 na 110 kila,
Znači, biceps je postojan, ne da je postojan, nego još veći. I drugo, čovjek je skužio, ok, MMA je cool. Znači, gledaj, pozitivne promjene, evoluiraš. Ja sam jedno mislio da je MMA cool, ja sam rekao samo da ja, da ja ne mogu se bavim nečim što ne znam i što ne radim, što nije moj fah. A što se tiče bicepsa, ja sam trebalo da idem na tugim rukavima, ali me žena napušila kao nećeš voda da lišiš. Nemoj seza. Da lišiš, majke mi, nećeš voda lišiš, pa ono je svoj bicepsa. Biceps mora da se vidi, rekao, okej. Razumeš, s tim da ima kao ljudi, ovaj Guns N' Roses, nije uska majica nego normalna, a ovaj čovjek ne može imati usku majicu, ne može imati široku majicu jer ima biceps promjera koga jedno 80 centa. Jesi dobio poslije puno komplimenata? Ispod pogledaš onaj prvi video, čovječe, ekipa više komentira tvoj biceps nego razgovor. Zato je, zato nisam teo, sam teo majicu dobim rukavima da mogu ljudi da me shvate ozbiljno je. Da. Stefane, kako si ušao u MMA? Nešto si mi rekao u autu sad, ali ljudima će biti zanimljivo. Da, ljudi, nevjerojatna je priča da, nevjerojatna je priča da se baviš s ovim 5 godina samo i da si već došao do UFC-a, svaka čast, evo čestitke. To je ono baš... Da. I došli ste iz biciklizma, mislim. Ja sam se smijao ceo put, rekao, ne iz biciklizma, mislim. Da, ispričaj priču. Pa tako, pa da, ko klinac. Meni inače otac se bavio dugo borilačnim sportom, krenuo je sa judom, kickboks, pa poslije završio powerlifting i to. I onda je postao trener tradicionalne džiu-džice. A mene to nikad nešto dugo nije držalo opet, i tata mi je uvijek me forsirao, da nisam volao da se mučim nešto pretjerano, i onda su tako neke druge sporte trenirao i to. I tako ko klinac, malo fudbal, plivanje, tamo vamo, i krenem biciklizam da radim i tu se zadržao onako ozbiljno, bio sam na reprezentaciji i sve. I onda je već došao period tu kad se pređu juniore, tu je već komplikovano, puno treninga, mene to više nije toliko interesuje, već sam krenuo da se lomim, da li ću nastaviti ili ne. I onda sam baš s tadašnjom devojkom, tad sam bio u srednjoj škole, to nešto šeto i neki džiber novosadski nešto dobacio. Da, dobacio nešto, bio sam nekim drugarom, ja sam na to naravno morao da odreagujem. I onda tu je stao, tu smo nešto krenuli da se koškamo i već kad je trebalo da eskalira situacija, izašli su neki ljudi to smirili, on se povukao, ja sam onda ovako i dalje ostao pod utiskom jer nisam to završio kako sam ja mislio da hoću. I onda sam stao i rekao, sad sam mogao, rekao, pred djevojkom, a bio inače, ja tad bio klinac, on je bio čovjek, još onako vidio je bio neki fizikalac. Radio, zna što je dignut. Ne, vjerojatno, dobro prošao. Tako da rekao, mogao sam da dobijem batina pred devojkom, to bi ono meni bilo smrtno, bi se uvredio i potreso. Tako da sam rešio da se bacim ozbiljno, ali i da se takmičim i hoću da 100% da budem u tome nekim borilačkim sportom, i krenuo sam na grappling. To sam, eto, baš seća se u jul 2012. koji je učitav, sam prvi grappling trening odradio, i onda sam već na sljedeću zimu 2013. dobio ponudu da bih htio da se takmičim, da probam MMA, i naravno tad sam odmah s grapplinga prešao MMA. Kako to tako brzo, u godinu dana svaka čast? Pa, išlo ti je? Grappling je onako dosta išao, imao sam onako malo smiziti za rvanje to sve, ali onako, mislim, tek sam godinu dana trenirao, imao sam rupa dosta, rekao što da ne. I tu sam probao, dobio eto taj meč, onako bio i atraktivan tad, baš sjeća se da smo se tukli lepo. I onda sam eto htio da nastavim, vidjeli su da imam malo smisla za to i gurali smo to dalje, tako i evo za 5 godina. Do UFC-a. Mi je neko rekao, ja sam to tako gledao tu na videoklipovima na YouTube-u, sve kao je. Dakle, ti pogledaš, prije 5 godina u UFC-u su bili isti ovi likovi koji sad, no. On nije ni znao, on se bavom bicikl vozio okolo oko kuće. I sad je u UFC-u, ne biš vjerovat. Da, ali vidi, ja koliko god volim tu njegovu skromnost, toliko i mrzim majke. Da, loše je. Pričali smo o tome, da. Loše. Znaš, vidi, on sad sebe, znaš, sve ono kao neće da se... A gledaj kako je ono stajan dobar sam. Da, ukora mene, izbacio stomak, znaš, ono kao, pocenite me. Ne, razumije čovjek da je... Ali vidi, ja kažem, ja sam to i rekao i svima i reći ću uvijek javno. Ja nisam sa većim talentom za uopšte, za upijanje, za pokretanje tih, ja šta god sam mu pokazao, on je to bukvalno odmah prihvatio i odmah je sutra to primenio. Ja to nisam doživio ni sa jednim borcem. Ne, preskroman je, to se odmah shvatilo, odmah sam shvatio jer smo se danas upoznali, stvarno dečko, evo, ono, tolika pristojnost da je to nekad graniči sa ono, ne priča previše, što kaže elokventno i pametno, nije ono da je, kako vi kažete, mental, da je, ne znam, nego baš bom pametan dečko. Evo, zanimljivo, ja ga tegiram danas za podcast i umjesto Stefana Sekulića, UFC borca, tegiram nekog njegovog prijatelja koji mi se javi i kaže,
e, on ti nema Instagram, ja sam ti njegov prijatelj, kao. Znači, UFC borac nema Instagram. To je koda... Ja sam to rekao. Gle, nemoj se ljutiti, ali to je velika... U biti, to je smiješno sad, ali to ti je velika mana. Jer je taj dio posla, to je ovaj o čem sam ti ja pričao prije jedno 20 minuta, da je marketing i način na koji nekakve stvari radiš, neke ne moraju odgovarati nekim drugim stvarima, moraju biti tamo. Tako da ti definitivno moraš poraditi na tome, jer evo, jako je teško doći do tebe. Znači, e, Bog Stefane, ono, ali nisam to ja. Moraš to. Moraš. Izbog sebe, izbog sponzora, izbog komunicije. Naravno, pa to je dio posla. Vidi, ovaj, i UFC-u, oni kad vide da je on popularniji na tim mrežama, sve više će ga zvati. Pa naravno. Znači, oni na sve te detalje gledaju. Šteta, kažem, znaš, ono, imaš tako jednog, razumeš, skromnog borca koji je kvalitetan, za koga ljudi ne znaju manje više. Mm. Koga znaju u nekim okvirima i imaš onda neke, razumeš, koji su ništa u suštini, ali koji su, ono, plaćaju internet, reklame, Instagram, svi za koji svi znaju. Pa to je jedan od razloga zašto je Nikola napustio kickboks. Nikola Cimeš, on kaže, šta je, gdje ja da se borim, ja sam ušao u top 10 najboljih boraca, profit, najviše rangirani Srbin u kickboksu, profesionalno, na tim velikim organizacijama. Za mene niko u Srbiji ne zna. Mm. Ali, nažalost, to je tako. Evo, pogledaj Adesanju. Adesanja, baš smo pričali o njemu, da nije takav, da ne brblja, da ne sere, pa može on imati 5 pobjeda i 10. Jeste. Ne bi nigdje došao do ovog, on je u 4 meča došao do contender serije, da. Tako ne, da... Ali ne mora da brblja, on mora samo da bude tu, neko napravi, ja kažem, napravi svoj fazon. Napravi fazon, ako si samurajski tip, si da napravi to, imat ćeš ljude koji će valiti to, još ćeš više pratioca dobiti, moguće, baš zato što je tako, a ljudi to moraju da vide. Apsolutno, tako da moraš se... Jer više ima u digitalnom dobu, od mene svi odlepi, ja samo s telefonom idem, stalno nešto postavljam, ja čak zovem, ugovaram, meče se, meni kući, meni sami i deca moja od 6 i 4 godine. Tada ti si zaljubio svoj telefon. Klici su skuđuju, da. Rekao, nisi tata radi, ne, tati ne može biti svoj telefon, ja tako rekao. Znaš, ili kad uzme nešto, hoćeš više ostaviti taj telefon. I onda je skontam da ja bukvalno, znaš, ono, meni je non stop telefon u ruci, idem u WC, idem u vamo, čoč, ja, ono, znaš, integrisat će se uskoro s mojim rukom. Pa znaš da to planira? Jesi vidio ono što ti imaš ovako nešto i onda ti tu sam se pojavi, tu ti je slika kao i onda tipkaš nešto ovdje se projicira. Ne, moraš. Evo, kad smo kod UFC-a, sjećam se kad Igor Pokrajac bio u dio UFC-a, onda je UFC, možda to i sada radi, konstantno organizirao mjesečne, tjedne, ne znam kako, godišnje, polugodišnje natječaje za borce koji imaju najviše ljudi na UFC, na mrežama, na Twitteru, na Instagramu, koji imaju najveći rast, koji imaju najbolji post. Ne dobiš lovu za to. Da, to jer gleba, oni su svjesni da je danas svijet se vrti oko toga. I tako da... Ne tjeram te da postaneš, ne znam, Conor McGregor, jer nisi to, ali ovo što ti je... Niti Kim Kardashian. Ali ovo što ti Mišo kaže, možeš isfurati. Evo, Aleksandar Rakić ima, recimo, jako dobar Instagram profil, koji je profesionalan, daje neke poruke, motivacijske. Pa stari moj, ono jutro, svako jutro objavi sliku u 5.30 ili kad se diže u 6 trening. Ko to ne bi, znaš, nakon 3 puta ko skužiš, čekaj malo, ovaj luđak se diže u 5.30 i trenira, ko to ne bi poštovao, znači ne moraš raditi od sebe budalu. Ali izreklamiraš ono što radiš, tako da. Dobro, radit ćemo na tome. Radit ćemo. Rekao si da voliš jest puno, to mi je zanimljiva priča, ljudi će zanimati da jednostavno, ono, da voliš hranu i da jednostavno, koliko je ti to teško u biti sa skidanjem kila i to, koliko je to problem? Pa dobro, sva sreća, ono, imam brz metabolizam, pa ovaj, mogu relativno lako da ih se otarasim za neke, eto, dve, sad sam uspio za, eto, 9 dana, koliko mi treba. Svaka će. Koliko je bilo teško, da? Rekao si da je bilo teško, a koliko si se mučio? Je li bilo najteže u životu do sada? Nije. Smalo sam neke stvari, ono, modifikuje, uvek, ono, učiš koliko šta ti prije. Ranije sam pratio neki šablon, međutim, uopšte mi nije išlo dobro. I sad sam malo tako video, bio sam ranije u Rotterdamu na UFC-u, video sam da borci jedu ono voće, povrće, najnormalnije, ja sam se držao nečeg ni lošeg. I ovaj, na kraju sam video da ne treba uopšte toliko se mučiti da bi to tako išlo, međutim opet meni ono lično, ja stvarno uživam u hrani maksimalno. Ali eto, stisnem zube tih 10 dana, pa to ispadne kako treba. Smeta mi kad treba. Pa kako neće smetat, mislim, to je kako si, ako ono, imaš, kažu, sladak zub, ono, voliš pojest, nije za jebancija, ali problem skidanja kilograma, pitam te ovo sve, zato što je problem skidanja kilograma u UFC-u sve veći i veći. Općenito u boraćim sportima, baš u UFC-u,
je tragičan. Evo, nema eventa i danas je bilo varanje za Peking gdje neki borac ne padne. Misli su sa jutarnjim varanjem to riješiti, pa su napravili samo još veće sranje. Koji je tvoj stav oko toga? Misliš da bi se borci trebali boriti u svojim prirodnim kategorijama ili ovo skidanje sad naš? Na kraju svi dođu na isto, više manje, samo se mučite, ali... Pa, ne znam, oko toga nisam nešto pametan. Znam samo da mene stvarno lično nervira i znam da ja nikad, eto, moj klub što organizuje tu organizaciju, ja nikad nisam pao vagu, nikad. I nadam se da neću nikad, mislim, nemam opet kad je zdravlje pitanje to, ali stvarno se uvijek maksimalno trudim, imao sam noćne more da padam vagu i to uvijek gledam. Nekad sam čak skinem i dana nije, ali ne volim to tako, zašto znam koliko to. I onda kad neko dođe tako ono, kao šta da radim, nemam, pa pogotovo od zadnjih tih kilu i po 800 grama kad ne izdodu. A ne znam sad, mislim, najbolje bi bilo tako da u tim prirodnim kategorijima, ali opet našao bi se neko da to zobiđe, da nađe neki da. Tako da. Van već to radi, van championship. Ne, pa to upravo sam to da ti kažem, oni kad sam bio u komunikaciji s njima, kad sam mi stavao profile mojih boraca, ja im sad poslao njihove kategorije koje rade, oni su mi odgovorili ne, pošaljite mi njihove sadašnje kilaže, njihove ono kilaže kad su normali i onda ćemo mi odlučiti koju kategoriju će oni raditi. Je, oni su prvi to napravili, imali su jedno veliko sranje prije jedno dve godine i onda su napravili potpuno, mislim je umro neko ili je bilo nešto, i onda su napravili switch, a gled, to će se dogoditi u UFC-u prije ili kasnije, ono što je proživljavala Chris Cyborg i on ima dokumentarac na YouTube-u, pa ono, znate, ljudi izgube potpuno svijest, vide, ne znam. Ali ja sam to doživio sa Cimešom na zadnjem eventu. Nemoj zezat, nisi to rekao, da. Sad kad smo bili, to je na posljednjem kundumu, ja mislim da je to bilo u martu ove godine. Bio je 10 dana teško bolest, znači imao je neki virus, ono, pojelo ga, bukvalno ga pojelo. I on je sad već bio, on je sad već jedna od glavnih zvezda i bio je jedna od glavnih likova na plakatu. I ja sam teo da otkažem da ga pomerim za sljedeći turnir. I i Toni koji je vlasnik, i sasvim su mi rekli, ajde nemoj, molim te, dovedi ga po cenu i da izgubi. Nadoknadit ćemo vam to sa sljedećom borbom, samo nek dođe, nek prođe, da ne razočaramo, jer u Kini je to, oni se vezuju za te ljude, oni se vezuju za likove, oni kad dođe to, oni su stvarno fanatični navijači. I mi smo to ispoštovali stvarno i ja sam došao s njim, pošto on skida 90 kila za meč svaki, mi smo došli u Kinu u utorak sa 9 kila više, a merenje u subotu je bilo merenje. Uf, za tu kilažu to je dosta. Pazi, on nije trenirao dve nedelje pre toga, znači nespreman, bolestan, iz bolesti izašao, tamo što se oporavio, odmah na skidanje kila. Uf. Vidi, ja se sjećam, mi smo skinuli 8 kila do tipa veče pre merenje, merenje tamo u 8 ujutru, dan pre. Mi zadnjih kilo, mi smo 4 sata u sauni morali da skinemo. Znači nije se više znojio, je li tako? Nema. Padao mi u nesvest dva put, mi smo ono lekare zvali, bukvalno, znaš kad je taj vlasnik Toni rekao, dođi u sobu, rekao, ako hoćeš da ga ubijem, znaš, ono, moraš me pustiti u zadnju kilu, došli smo da ti učinim uslugu, znaš, došli smo zbog tebe, doveli smo ga bolesno, skinuli smo 8 kila, rekao, ne mogu da, nema šanca da skinemo zadnju kilu. I on je rekao, kao, okej, okay, kao, znaš, reći ćemo, skinut ćemo, ono, ne znam, skrenut ćeš sa minus poenom, ono, kao da bude fair. Razumeš, ali ono, daćemo ti kilu više, i tako je bilo. I, ali, samo što, ja ne znam, ono, ja da mogu da sam neki naučnik, ja bi od klana, porodice Cimeša uzeo krv i napravio bi na njihovu krv kao doping, jer to je neverovatno. On je i dalje došao na meč, ja sam njemu dao infuziju, posle toga vratio sam, morao sam, jer on bi, jednostavno, ne bi mogao da... On je 3 runde radio tempo, ti ne možeš zamisliš kakav. Mislim da sam gledao taj među, si mi čak i ti poslao nešto. I 3 runde je bio bolji. Da, na kraju izgubio na bodove, da. I mi dao ekstra rundu. I on došao kod mene, kaže, majke ti. kaže, ekstra rundu. Pa ti vidiš da ja ne mogu da stojim. Rekao, niko nije vidio, ti ne možeš da stojiš. Ali ja ti kažem da ne mogu da stojim. Pa rekao, šta ćemo? I ta ekstra runda je bila bukvalno tu. I ovaj bio bolji, ne znam, možda za 1-2 udarce bio bolji i dobije to isto rundu, ali trebao je da pobedi on taj meč. Ali nisu mu dali, jer su se bojali da će da u finalu neće moći da radi. I onda neće imati finale. Tako da je to, ono, taj posljednji Kung Luna mi je baš ostao s nekim gorkim ukusom usta. I onda je dobio bukvalno ugovor na 6 mečeva, ono, $5,000 po meču, 6 mečeva godišnje, plus evente koje mi radimo sa strane. I onda je on došao i bukvalno rekao,
Miša, ono, osvojio je onaj koližnu turnir, da imao dva super meča i stvarno je, ono, tu je, tu ga je malo srpska javnost i ono skontala, ali je došao i rekao, slušaj, ja sanjam o toj legi, sanjam da budem vojnik, sanjam da budem policajac, bilo šta iz toga, to je njemu san neki dečački, ono, došao sam ovde, ali ja sam sad najviše postigao što je jedan Srbin u profesionalnom kickboksu i ko zna za mene? Ne mogu sponzora da naćem, ne mogu niko, jer niko ne zna za mene. Kaže, a tu su neki MMA borci, neki borci koji su amateri, koje više ljudi znaju nego njega, koji ništa nisu postigli. I on je bukvalno se demoralizao, zbog toga ja razmišljam, odbijam da radim sa takim ljudima i odbijam da radim s tim starletama borilačkim, već ono stvarno, ono, ono kad nađem nekog ko je kvalitetan i kad prepoznam taj kvalitet u nekom, onda se zalepim i ono, ja ne naplaćujem treninge tim ljudima s kojima ja volim da radim. Ja para zaradim na drugu stranu, ali to je ono što je mene ujelo i žao mi je što se to desilo, jer je, razumeš, cijela regija... Koliko ti je teško što izgubiš tako? Stvarno, ja znam koliko si ti, svaki put kad smo pričali o malom Cimišu, ne da ti je ko sin, nego da ti je najdraži sin ikad. I sad ono, dođe do jednog nivoa, okej, ti to razumiješ, znaš zašto je to tako, ali s druge strane, mora da ti onako, tebi, oj, Isuse, koliko si mogao napraviti. Još više. Služe, mislim, ti znaš moju filozofiju. Moja filozofija nije da ja stvorim, ne znam, masu svjetskih prvaka i masu. Meni je filozofija i cilj neki da ja od njih napravim, da oni sami sebi budu šampioni i da oni to što kod mene nauče mogu da primene u životu i da dođu do nekih svojih snova kroz to moje učenje. Što je on i uradio. Mislim, on je otišao na drillove legije, francuske legije, ti znaš ti šta tamo tebe. On je prošao ovako, potpisao ugovor za 5 godina. On je sad tamo 5 godina legionar sada. Gdje je sad trenutno? Znaš Marseju. Marseju. Da. I šta, ići će, kako to ne, ide? Ne, potpisao ugovor na 5 godina. Sad je pa tamo, je, pa to isto možeš biti ponosan za to. Pa kako nisam ponosan? Jer to, mislim, ti si ga izgradio kao muškarca. Ne, vidim, pa on je bio presmiješan mali klinac prije 5 godina. Sjećam ga se na Futuresu. Da, ovo, ja gledam, šta će ovaj mali tamo, kad je počeo mlatiti high kickove. I s onim Ukrajincom, Ribalka, da, Ukrajinca. Da, a to je ono što ću da se nadovežem na temu njegovog brata sada. Oko tog podcjenjivanja. Ti znaš kako ja radim, ti znaš kogod sam ja doveo, koliko god da su bili underdogi, koliko god da su bili podcenjeni, su napravili, ako nisu pobedili, napravili su vrhunsku podlogu. Mm. I to je to što se desilo sa Cimešom, kad sam ga doveo, svi su rekli, Ribalko je tad nokautirao, ne znam, Bartola i još neke do finala, to bi, nemoj da ga pustiš, da ga ne pustim, on će ga pobediti. Meni Fabian gleda, počeo da mi se smeta, da, ha, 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 ha. Znaš da ga je Fabian, on 300 mečeva, došao na Futures, do onog borca. Da, ima 300 mečeva, čudo, i odličan borac. No, ono, mašina. Vidi, i taj meč je Cimeš trebao da pobedi. Ali nema vese, 2-1 izgubio, sljedeći meč u revanšu, ja njega dovedem u Novi Sad i Cimeša ga demolira. Sjećam se toga, da. Isto se to desilo i sa Adamovićem kad sam ga na Kunlunu odveo prvi put. S 18 godina, to je Kunlun u Slovačkoj bio, mi smo dobili šansu, trebao je da radi sa tada najvećom kineskom zvezdom Zheng Zhaoyi, koji je stvarno on ubica. Trenirao je kod ovog Super Pro Gym u Holandiji, kod Deberhofen trenira. Uf, muzeo mi sad stao ime trenera. Kod Denis mu se zove trener. Izvikali su ga da je haos, niko nije teo, nisu mogli da nađu, i ubacio Adamovića kao klinca odmah. Cela regija se očeo, ti si lud, bacaš ga u vatru, ubit će ga tamo, o čemu ti razmišljaš? Rekao, ljudi, pa ja ne šaljim, ja ne volim da gubim, ste vi normalni, ja ne bi odveo nikog da izgubi. Znaš, vidi, to je po meni možda najbolji Adamovića meč ikada. To su 3 runde, znaš kakvog rata, kakvog peglanja. On je 2-1 izgubio na poene, za mene je pobedio. Jer je razlika u klasi i u iskustvu bila ovolika. Al taj meč je Adamoviću dao sve ostale mečeve. I dao mu je takav veter i tolika krila mu je dao, da je on posle postao to što jeste. Šta je s njim, kad se vraća? Ima problema sa ramenom, mislim da smo pričali o tome da prošli put. Sad se vidim zainatio, vidim da mu fali, nikad nije bio gladan ovako. I vidim svaki dan dolazi i radi te vežbe, razgibava, rasteže i sljedeći godine, ja kažem, znajući njega i njegovu tvrdoglavost, velike su šanse da ga vidimo opet. To je bilo strašno, taj mali, koliko ima, 25 godina, 24? 24. Pa to je ništa. Mislim, ne, on 23 ima. 23, pa to je ništa. 23. A ti mladiću si mlad, 26 godina, to je ništa. Ako si počeo s 21, kad ti pogledaš, počeo si s 21, 5 godina, 26, u UFC-u si, ja sam napravio grešku, ti si bio u SBC-u prvak u srednju, ali sad radiš welter, ali
ti ćeš tek doći u nekakav zenit, u svoj, odnosno najbolje godine, nekakvih 31, 30, znači imaš 4 godine za napredovanje, 4 godine za napredovanje i onda ovaj, i onda imaš jedno 3 godine vrhunca, ma to je to, pa nego šta drugo, gle, pazi ti ovo. Ja vam osim kući. Pazi. Slušaj, ja vam osim kući, vidi, pa ti si... A što nije najjače da je pogledao ovo? Vidi, ja ću ti dati ponudu koju nećeš moći dobiti. Ti si prvi koji je dobio tu šalu. Naravno. Uglavnom, htio sam ti reći da jednostavno, ti kad pogledaš danas dio tišta tehnologija, kako borci ovaj, kasnije sazrijevaju zbog i bolje tehnologije treninga, i suplemenata, i svega, i zdravlja, i bolja medicina, ti si tek na početku, čovječe. Kakav ti je plan neki, ili imaš sebi u glavi, znaš, svako ima neki plan za sebe, dok kad se misliš boriti, kakav ti je cilj, ili se vidiš na samom vrhu UFC, ali se vidiš ko UFC šampion, evo, Rakić konstantno od prvog meča priča, ja ću biti UFC šampion, što je super taktika za njega, za njegov mentalitet. Kako razmišljaš u tom pogledu, di ti je mjesto? Ne, gledam sebe sigurno u vrhu kategorije, ovaj, sad opet zavisi malo od ta sreće, taj splet okolnosti, što nadam se da sam ispucao sve negativno do sada što se tiče povreda i ostalo. Ali da, ono, gledam sada da što više napredamo, da iskoristim ovo što, ja još nisam dobio nikakav poziv i to, tako da eto, iskoristit ćemo da uradimo još par kampova, imamo dobru saradnju sa još dosta kluba širom sveta, sarađujemo sa UFD Gymom, tu je Roberto Soldić, ja Ivan Dijaković, da. Ivan Dijaković, da. Kako je bilo tamo? Pa je stvarno sve najbolje, ugostili su nas super, ja sam baš posle UFC-a odmah otišao tamo, pošto sam ono bio negativan dosta, nisam bio zadovoljan, imao malo da istresim još to energije. Otišao tamo, trenirao sam s njim ono, taj završni deo priprema za KSV. Stvarno, oduševio sam se, momci su prva klasa, mi s Lodice gledamo kuko našeg, mi se radi SBC i svaki put ovdje dođe. Ovaj, sa Astra Fight timom, oni su iz Brazila, evo sad baš dvojica njihovih momaka treba, mislim treći da stigne. Su ovdje kod nas, opet učimo nove stvari, jako su dobro rade grappling grvanje, to im je ono specijalka. Tako da eto, to nam je Luka Strezovski, on isto ovaj, čovjek doktor nauka. E, šta je s njim? S čovjekom sam se čuo par puta, ne, kako njegova ide karijera? Vidiš, nisam pratio zadnje vrijeme. Sad se više posvetio ovaj, poslu, to, ali sigurno... On je strašan borac, strašan borac. Da, ne, on je baš fanatik u svakom, ovaj, se kaže, domenu. I što se tiče učenja, on je čovjek doktor nauka, sad, on je 2 godine stariji od mene, prošle godine eto doktorirao. Sa Stipetom, jako dobar prijatelj. Pa čak znam to, prijatno, da. Da, bilo na svadbi, ovaj, mu je bio, čuju se. Stojem u uglu čak 2 borbe. Tako da eto, ovaj, imamo onako dosta dobru saradnju sa svima, tako da gledat ćemo da otputamo negdje još da pokupim znanje malo, da promijenim sparing partnere. Tu eto i Miša, da što više ono, napredujemo i onda da se vratim još bolje onako i... A šta kažeš na vrh Veltera? Dosta je zanimljiva situacija. Woodley je prvak, više manje očistio to blizu vrhu, ali se rijetko bori. Da, sad dolazi novi. Tu je Kobe Covington, jedan od ovih koje Miša ne voli, ovi brbljavaca koji je došao do te pozicije više manje kroz brbljanje, ali ok, na kraju je pobjedio i Maju, ne znam koga još. Steven Thompson, Wonderboy, Kamaru Usman, to su nekakvi ti borci sa samog vrha. Šta kažeš, kog najviše cijeniš, ko ti neka uopće, ko su ti uzori ako ih imaš? Pa ne znam, nemam nikog specifičnog sad ono da od svakog gledam nešto, sad uzor, gledam da nešto pokupim što mi se sviđa, pa da ja primjer, ja pošto sam sam grappler i to nekako, pošto najviše to ono, volim, Damian Maia mi ono, baš on mi je strava, mislim svi znaju šta radi i kako radi, ali opet ne mogu da se toga, ono, eto, koga sad, Covington je uspio da se ovaj, spase, tako da ne znam, mislim sve su to zveri, same na svoj način, tako da, šta ja znam, nemam nikog specifičnog uzora, ali sve ono baš gledam najbolje da vidim, da pokupim i to, tako da i da stvorim nešto svoje. Ali da je teška kategorija. To je, mislim da ti je uz laku si dobio ono najteži zadatak. Kad ti pogledaš, Welter je nekako, najviše ljudi je veliko za Welter kategoriju, nekih ono, ima 80-85 kila i onda spušta na 77 nekakve te građe, to je neka prosjek. Ne prosjek, nego iznad prosjek, ali za borca, ajmo reći prosjek, tako da u biti si dobio dosta težak zadatak. Jeste li uopće bilo dvojbe, 8-4 ili 7-7 ili ne? Već neko vrijeme radiš, ili tako, 7-7? Ne, ja 77 sam od početka radio sad, ovaj, eto,
par njih nije htjelo da skida, pa smo se našli na 84, to jest radio sam tu veću kategoriju. Sa nekima sam radio catchweight 80, ali 77 je moja kategorija sigurno, jer pravi, kad dođe pravi taj middleweight, oni su stvarno krupni. Je, je, je. Znaš šta, pravi middleweighti su veliki koja, realno, da, imaju 100 kila i onda spuštaju na 8-4, stvarno, evo recimo Goran Reljić, ja nikad nisam mogu vjerovati da je taj lik spuštao na 8-4, ne znam jeste ga vidjeli kad uživo, ali čovjek je ogroman, veliki kod nas dvojica otprilike, da nije krupan kod ti, ali je stvarno velik. Zanimljivo je, ima si jako tešku ozljedu. To je jedna od najstravičnijih ozljeda u ovom sportu. Koliko ti je to uopće utjecalo na tebe? Jesi uopće razmišljao u tom trenutku, ja ću stati tu jer je ozljeda od koje mnogi nakon nje staju. Za one koji ne znaju, pukla ti je fibula i tibija, jel tako? Znači baš tako ti je ko meča, to je ozljeda zbog koje je Tyron Spong iz kickboksinga prešao u profesionalni boks. Anderson Silva se nikad nakon toga nije pošteno vratio, Ante Delija je već 2 godine ima jedan meč. Tako da svaka čast, jako si dobro to, koliko ti je trebalo, pol godine, ti si bio već u akciji skoro, ali tako nešto? Trebalo sam sedam i pol sam već radio baš protiv Truščeka. Pa viš to kad se desilo, šta sad, mislim, to je što je, da sad nešto tu tugujem, da ne znam, ja odmah, hvala Bogu, eto klub, tim našao najboljeg doktora u Srbiji da to reši, imao sam svu moguću ono, suplementaciju, jako dobar oporavak i hiperbarišnu komoru i sve to, baš smo se ono, baš se založili ekstra, tako da to, sad i dalje imam šipku u nozi koja se ne vadi, tu titanijumsku. A ona se nikad neće izvaditi? Ne, to ide kroz sredinu, kosti su tu stavili, tako da ta se ne vadi jedino. I zanimljivo ti je vjerojatno na aerodromima ovaj. E pa nisam da sad još imao situaciju, ali ona sve rekao... Sad ću. Bići mi drago da onesti šta je bilo. Vidi, ja imam u ramenu, ona nikad ne pišti. A nemoj za jedno, nisam znao to još. Ne. To... I onda posle toga, to je onako vizualno bilo loše, ali sad u martu sam imao, meni najgori, nadam se da je to posljednji ovaj prelom vilice. I to komplikovano onako dosta, tu je bilo pitanje šta će se desiti. Od čega, na treningu ili? Na treningu, da, baš došao sam s nekog puta i ono dosta mi bilo kući, rekao da istreniram i uvati se baš s nekim dečkom, tada je još bio početnik. Početnik ti ili bilicu slomi? Pa ono, malo nešto kao, ajde, da, tamo malo nešto si igrali tu, međutim, ja sam tada imao neke kopče na nosu i pazio sam nos i on preko vilice mi uvati gušenje i stisne onako krvnički i pukla mi vilica, bila baš tu taj zlom. I bilo je kako će, šta će, da će se zarasti, kako treba, mi falio deo, i sad možda tu je. Da zaraste. Opipaj. Eto. Stari moj, ti si imao kalvarije, čovječ. To odmah, posle 2 dana sam bio operisan i eto, posle 6 mjeseci sam potpisao... Čekaj, jesi pio si na slamku? Da, imao sam. Jeo si zapravo? Fiksator, da. Fiksator, koliko dugo? 4 nedelje sam imao fiksator i onda posle toga sam jeo. Sinke, 4 nedelje na slamku, jedeš meso, onda zblendaju ti šnicu. Da, gibanicu. Gibanicu, sve. Ćevape, sve je bilo. Strava. Tako da eto, i onako, i dalje onako ostane da je tu malo kruće tu, mada mogu da primim udarac, misli ko što sam i primio u RC-u. Tu i to, malo mi je tu sam imao kočnicu, nisam znao dok je, nisam imao baš prave sparinge pred UFC. To jest nisam uopšte ni sparingo, nisam znao, nego ono čisto da probam, nisam znao koliko može izdrži. Može, ali kažu kad negdje ode, neka kozda je tu kasnije jača, evo tako kažu i za ovo, da ti sigurno neće puknuti tu gdje ti je šipka. Ali nije problem kod vilice, problem je kod tih tetive i problem kod tih, razumeš, to sve osnovi. To je pukao sam zglob vilice, ja kako sam zinao, ne znam kako to sad doktor mi objasnio. Uglavnom bilo onako komplikovano da trebali su da mi stave ploču, isto tu titansku, međutim nisu mogli da spoje, falio je deo, pa to su nešto ostavili. Ali evo, ja vidim da sve pomera kako treba. Čekaj, samo mali takva životinja, taj da ti slomi vilicu sa... To bi u biti ne krenk, jel tako? Nije za... Ne, ovaj običan... Mataleo. Međutim, ja nešto nisam hteo da predam, gluposti neki to. Ali nije on dečko htio, ja sam čuo sam nos, pa sam zinuo da ne bi bravi, onda tako se desilo. Sam si preskroman je. A šta je bilo, to me zanima, taj moment kad si u tom meču bilo, ti si bacio high kick, jel tako, ili middle kick? High. Nisi se dočekao da, ima na YouTube, ali iskreno neću to gledat, ne mogu to gledat. Pa ne, to je već trebalo da bude ono završnice, on je bio već jednom u teškom knockdownu, on se ne sjeća te treće runde i onda sam već, sad ću ja da ga nešto namestim tu. I
I Matene, nisam čak, to nije bio ni pravi udarac, nego neki onako bić čisto da mu skrenem pažnju. I tu kako sam udario pod nekim nezgodnim uglom, samo onako puklo je, ali opet ja sam mislio ono kost u kost, nije ništa. I onako malo je žignuo, rekao možda nezgodno ono živac sam potrefio, to sve rekao, nije, nastavljam borbu i kako sam hteo da se samo oslonim na nogu, nestalo tlo. I negde na pola pada skontam šta se desilo, pa sam izvukao nogu čisto da ne bi naseo na špicu te kosti. I onda rekao, ajde, rekao šta sad, malo duži odmor posle meča i to je to. Stari moj, to je... Ne, ali ti pogledaj koliko je to jaka psiha, znaš, malo strava, ljudi može psihički da se vrati. Ja sam stvarno imao puno povreda. Koliko si imao lomova? 27. Ti si isto stari moj kiborg. Kiborg? Koliko imaš metala u sebi? Ja i roba kao braća. Ti roba kao braća, da. Koliko si imao 27 preloma, pa to je... Zbog toga što meni su dosta mekane kosti. Stvarno. Znači, ja imam lagan skelet, ja uopšte nemam težak skelet. A mišićna masa mi je veća nego što moj skelet može da izdrži. Znaš, i onda sam, znaš, i brz i jak, a ne može kost da mi isuči i onda sam, i onda jednostavno puca. Jesi im, jesi... Čekaj, jesmo vani, jesmo, da je sve normalno. Ti sam te pitan, imaš kakvih sad posljedica od toga? Koliko... Mislim, kažu da još neko vrijeme je malo nekako čudnije, drugačije. Je li imaš neku zadršku od toga da kad bacaš nogu ili si sve... Kad primaš low kick, da čekiraš, kakva je situacija? Da, što se tiče da čekiram, to mogu, to se samo eto... Možda taj eto kontragard je to malo nezgodno kad mi postavi koleno kao blok i to sve nisam, to je nezgodno ovako bez loma, ali imao sam jedno vreme malo tu kočnicu, mada sad sam već i oprobao, šutao sam par puta. Nevjerojatno sam imao šutao sam par puta, dobro. Pa mislim, pre toga sad već mogu normalno, mada opet gledam, taj kick sam bacao tako da bi ga bacio, nisam imao nikakvu... pre toga neko namještanje, tako da sam i o tome računa poslije toga. Dobro je to. Legenda si stari, ono, sam si slomljen, uši već nakon 5 godina imaš ovaj karfiol u uši, vidim ti tu šalovi na nosu i tu je bilo nešto, šta je to? Pa to da kažem, zbog toga sam čuo, zbog toga sam slomio. Koji je Remija, šta je bilo s nosom? Pa to baš... Pa to, znaš kod imao probleme i evo. Sjeti se baš kad sam završio taj SBC, kad sam radio za pojas sa tim brzicom do 84, imamo, ulazimo s lečionicu, sve ekstra, skidem pojas, dolazi Bojan, kaže, kao bi imam još jednu vest, kao, evo radiš za dve nedelje u Magnum, sećam se, FC u Italiji, sam trebao da radim za pojas do 77. Rekao, super. I onda otišao u kuću, odmorio, eto, dan, dva, i na sparing došao, to je bio utorak, i radio se s jednim bokserom i sudarimo se glavom i on me čelom, tačno ovako over, preko nosa. Puko? Pa puko je bio, da. Međutim, više onako zinulo i to, i postao ga onda, eto, šavovi. I to je bilo utorak i sledeći ponedeljak sam slomio vilicu, eto, postao ga već bio. A uha od početka? A ušao, dok sam radio čist grappling, imao sam mekane uši, pa ono, savio se budu ko plastelin. Međutim, već kad sam počeo da primam udarce, pošto mi nisu štedili u početku, dobio sam par onako puve po ušima. I onda kad krenu jednom da se naduvavaju... Jesi ih treniro na početku? Jesi, trudio se, ali nema nakon nekog vremena vajda. Pa, znaš, posle svakog treniranja ostane onako stoji, te i onda vremenom je stalo i ostalo ovako kako je, mada ponosi se... Znaš što ću reći, žene ti to vole. Znači, žene kad to vide na cijeli... A i, ne znam koji je, Chris mi je pričao, sad kak sam bio u Vegasu sa Chris Papanigiotou, znaš Chrisa iz Grčke, on isto bio u Vegasu i onda mi je pričao priču, kaže... U prometu je bila neka situacija i neki lik mu je trubio, nešto je lon njemu, ne znam, no, izađe van, Chris, on je isto bio borac moj taj, koji želi van, idem ga kresnut i ono, vidim ove uši. Vidimo se prijatelju, niko neće s Hrvaćem ići, kaže, uđe u mene, digne me gore za fitiljime na glavu, kaže, nisam sam lud i ništa, onda se okrenuo i mislim da je takva priča bila, ali te karfiol uši su, kalifarir su, dosta veliko obuzarenje, znaš, kad viš nekog na cesti s tim, potom hrvatska građa, pa niko se neće s njim tući. Miša, da te ne zapostavim u ovom razgovoru, uživao sam danas u tvom diskursu sa samo Petijelom, zato što me Miran tagirao, znači, inače nisam voajer na Facebooku i ne pratim što svako radi, ali me tagirao tako da su mi stizale obavijesti, jeste dogovorili meč? Jesmo. Oooo,
pa, to je još jedna ekskluziva. E, ali to je ono što smo pričali malo pre, ono, znaš, ono podcenjivanje, jao, zašto guraš, pošto Dragan Cimeša ima 16. Da, to je nasljednik, da. Brat, i po meni on je još veći talent od Nikole. Nemoj to reći, Nikoli, mislim, Nikoli. Ne, stvarno. Stvarno? Da, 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 on je ono upgradeovan Nikola. Mislim, i fizičke predispozicije su mu nevjerovatno, on je 1,85 visok, a ruke su mu, ja ne znam, da, ja mislim da on može sam sebi ovaj tabane da češe stojeći, koliko su mu dugačke ruke i noge. I jako je nezgodan. Ja sam baš sam radio na tom njegovom stilu da stalno može da menja uglove, da menja opcije, da je dugač, a oni genetski valjda razumiju, imaju tu jaku psihu i oni guraju i mogu jako velik tempo da rade. Tako da ovaj, prva reakcija je bila kao da, kao što hoćeš da guraš, da ovaj, da malo kao uništiš, kao borca. Rekao, ja malo ako nisam do sada uništio, neću kao ni uništio. To je bila reakcija od samo ili od... Da, od samo Peti njegovog tima, kao naš uništio, rekao, pa rekao, ovaj, šanse su veće da samo pobedi, znači sve na njegovu ruku ide. Ali kao što smo rekli, kao što sam ja 1000 puta to dokazao i pokazao, da ovaj, ja volim ulogu underdoga. I da ćemo jako da iznenadimo. Da samo Peti jako pobedi, ja garantujem da ću biti jedan od težih mečeva u životu. Stisnu si ga psihološki, vidim da dobar si, to mi se sviđa, to je okej, bit će to dobar meč. Slušaj, ja volim samo, ja i samo imam super kontakt, oni dolazi oko mene u klubu i mi smo, ja mislim, prijatelji, ovo ne bi trebalo da utiče na nikakav odnos, ovo je jednostavno prestižni posao. Mali je nadolazeći, treba da potpiše za Kunlun, već smo dogovorili za MAS, hoću da guram i na MMA, znači Mali ima svetlu budućnost, veliki talenat i najgore što može da se desi to je da izgubi, to bi bio prvi poraz u karijeri, tako da za mene je to jedan veliki test za njega, ali ja ne volim da gubim, ja nikad ne volim da gubim, ja ne mogu, neću da kažem, znam da će pobediti, ali ćemo ići da pobedim, da ćemo 300% da pobedim. Kad je meč? 21. ili 28. januar, to tebe želim. Tako brzo? Da. I opet će biti kod Mirana. Da, da. Znači da. Miran se opako baca u promocijski posao. Vidi, stvarno, ne pozitivno da mi iznenadio, nego ti znaš da sam ja na svim postojećim organizacijama bio i promocijama i da non stop idem svaki vikend, putujem negde i da smo svuda radili. Ovo je stvarno jedna od boljih u regiji koji sam učestvovao. Super, to mi je drago čuti. Ja mislim da ima baš svetlu budućnost. To mi je jako drago. Mirjan je super lik, on stvarno ima jako, jako dobru harizmu i zna posao, u tom poslu je ceo život. Ovaj, zna da proda i veliko, zna o sebe da proda uvek, ti znaš i sam. Istina. Ovaj, tako da, a ja ono, zato što mi je prijatelj, zato što i trener, ja sam i drugi trener, on dolazi i radi pripreme kod mene i ovaj, ja ću dati sve od sebe da taj njegov event uspe. Da mu pomognem kogu god mogu. Znaš šta, to je dobra vijest, pogotovo što će tako brzo biti, tako da mi je to drago, možda bi se čak mogao, gdje je, u Ljubljani? U Ljubljani. Ovaj put, pa to bi samo sat vremena. Pod ovu usput, ja te samo pokopim, ideš tamo. Eto, može. Ja ovo prolazim kroz Zagreb. Kad ti računaš sljedeći meč u UFC, uopće imate neki kontakt? Pa... Jer u biti oni su tražili zamjenu u zadnji čas, ti si dobio ugovor, takvu situaciju smo vidjeli 100 puta i tek sad će biti početi ova prava karijera. Ja mislim da tebi niko tamo ne da ti ne zamjera taj poraz, nego ono što sam rekao na početku, toliko je takvih sličnih situacija bila, ono toliko da se nije dogodilo. Ali da je super meč, izuzetna situacija. Znači, čudo. Mislim, ti nisi ušao i ono kao je došao sam, izgubio u početku, otišao, ti si 3 runde. Ne, bio odličan meč. Šta očekuješ sad? Kakav ti je plan što se tiče ovaj, 2019. Pretpostavljam 2018. neće biti, ili tako? Pa niješ, kažem, ne znam, sad još uvijek nismo primili ovaj poziv, a nadam se da će sad biti u onom normalnom roku, tako da će biti ovaj, prilike za dobre pripreme, ali kažem, što više sparing partnera, što više da proputujem, da vidim i to sve, da povatam neke nove cake. Gdje misliš da ti najviše fali? Dosta će ovak zvučiš dosta objektivno, i rekao si... To je stand-up sigurno, tu si još onako, još uvijek dosta toga radim instinktivno, malo fali mi te discipline i to sad vežba malo da prenesem težinu, taj udarac više da imam neki knockout kakav treba, ne? Jer znam da imam snage u rukama, samo mi je to fali to, još uvijek sam malo... Ne volim da primim udarce i onda pitnem i pobegnem. Tako da to i rvanje. To su nam onako... Rvanje onako što bolje da ne tehnički, da što manje energije trošim, a kažem, stand-up uvijek ima mjesto da se popravi. Tako da to me sad najviše... I se slažiš da je hrvanje u žicu postalo, ja bih rekao, to je moja teorija, u zadnje vrijeme u glavi, da je hrvanje u žicu postalo jedna posebna disciplina, kad ti pogledaš... Za sebe, da. Jel' tako? Ma da. To su neke nova pravila, nove tehnike, baš... Bio sam sad u Vegasu, u Couture gymu, kad vidiš
imaju onaj, imaju oni tri kaveze ili četiri, imaju i sad imaju, vidiš one žice, više im nisu žice ovakve, nego su im ovako izobličene od par godina, jer hrvanje u žicu, to se najviše radi, najbitnije, skužili su da je to najbitniji segment, jer ti u tom dijelu, darimo ako te neko dovede do žice, non stop te stišće, ako nisi dobar u tom, pa možeš se jebati, jebati. Ne, skroz je drugačije. Mislim, mi ono imamo i top džudiste i baš dobro jako došle par momaka dobrih Hrvača koji nisu imali susret sa žicom, kako dođu tu, ne znam šta da rade. Tako, ali evo kažem, došli, evo sad ovi momci što se spremaju iz Brazila, tu što će raditi CBC, uvatio sam par nekih dobrih fora i bit će ih još, naravno, samo da oni sad, oni ono gledaju sebe, se pripremaju, kad odemo negdje malo ću da pohvatim, tako da bit će to super. Da najavimo još, evo već smo sat i pol u eteru, imat ćemo još toliko vjerojatno pitanja, da najavimo još malo SBC, to je 19. Tako, event, 19. Točno. Ovdje imamo te karte. Esuse! Čekaj, to je za naše, evo ga, subota, 1. decembar, naravno velika hala Spensa, kao i obično u Novom Sadu, SBC 19, bez ikakve konkurencije, najbolji event Serbian Battleship Championshipa, bez ikakve konkurencije, pogledao sam fight card, šta bi mi najavili dečki od tih borbi, naravno main event, Satoshi Ishii, olimpijski zlatni olimpijac u judu, čovjek je trenirao ovdje kod Mirka, jučer sam prekjučer razgovarao s njim, htio sam ga pozvati ovdje, odnosno ne, već sam ga pozvao i trebao je doći, drugi put, on se nešto smo razgovarali, kaže da jednostavno mu je preblizu, inače čovjek je samuraj, toliko ozbiljno sve shvaćaju i on će vam sigurno pružiti sjajnu borbu, što i znate. Todorović, Pereira, Mihajlović, Dado, šta bi izdvojili još? Ima sjajnih mečeva. Pa Nemanja Kova, čisto on uvek odradi atraktivno dolazi, on je bio dobar kickbokser, super je momak, stvarno je vredan radnik i on isto, ja mislim da ima isto jako svetlu budućnost u ovom sportu. I ovaj mali, kako se zove, stavimo zaboravim, ovo što ima 32N skoro, ima... Žapa. Taj mali je nevjerovatno. Da, ja nisam mogao vjerovati da dečko ima toliko mečeva, čovječ. Znaš kakav je mali. Pa Dik je skupio sve. Boš, pa u Brazilu. 30, pa da, ali koliko mečeva, čovječ. Alex Leko, on je stvarno isto sila. Trenirao sam s njim. Ima sad baš jako... Alija Tucak. Alija Tucak je dolazi, ja viš to nisam vidio. I s njim sam imao prilike trenirati, snaga to strašna. Šta ona... Ovo se čitaju imena, to su Petri, znači... Aha, okej. Okay. Šta će Alija Tucak raditi, kickboxing ili MMA? MMA, on će raditi, da. Tako da, On je bio strašan, ono kad je krenuo u kickbox, takve predispozicije, čudo, onda ga neko vrijeme nije bilo. Mislim da je čak bio u vojsci ili nešto tako i onda se vratio i sad je ponovo na sceni. Jeste, ima, dobar iz MMA, uverio sam se u to na svojoj koži. Tako da, biće to sve. Isto spomenuo bi da pred svaki SBC Family Fight Team organizuje kamp koji je naravno besplatno za sve borce koji hoće dođu da probaju, da spremaju za bilo šta ili samo da treniraju. Tako da to isto da imaju u vidu. I to je to. Znači, čudo. Za koliko je to? Za tjedan dana? Ludnica. Ti će naravno doći. Obećujem 99%. Znači 99% da će. Stvarno ste me lijepo pozvali na iznimno lijep način, tako da evo, samo da se dogovorim sa ženom i kažem da, to je to. Znaš da, 31.5. se ženim sljedeće godine, tako da nije, ne mogu više odlučivati, znaš, kad sam rekao to, znaš sve, šta te, pa tebe žena zajebava za biceps, o čemu mi pričamo, šta ja tebi pričam, da. Slušaj, ne smisla ja gledam svim mojim borcima, uvek, i svim ljudima koji doću u jednom klubu, rekao, jednu stvar morate zapamtiti. Ja i vaša buduća žena smo uvijek u pravu. Da, pa to je to, da, to je dobro. Pa i htio bi te pohvaliti. Život će biti strava. Neki dan me žena baš pita, buduća žena, kad ćeš krenut na taj tečaj plesa jer sam ono, potpuni invalid. Znači, ko slon u kineskom dućanu pa puta 10 i onda vidim tebe nešto, din, tamo. Pa šta je to, prijatelj, di si to naučio, pa ovo je, pa doći ću kod tebe na tečaj plesa, neću ići nigdje, šta je, ti si išao na tečaj, veli, šta? Da, pa dovi, ja sam ušao to tako što sam radio u jednom latinom restoranu, to je moj prvi posao pravo bio kad sam se doselio, radio sam kao obezbeđenje i tu se ono svako večer ono, igrala salsa i tako sam nekako video to prepozno i kad sam se vratio počeo da igram, tu sam ja i moju suprugu upoznao na salski noć. Aaaa, takav si ti igrač, kao borac ova suprugu na plesnjaku, a? Naravno bre. Cijeni to ona, jel tako? Žene obožavaju to kad muško zna plesat, zato mene moja ubija u pojam. Skada kaže kakav si ti idiot. E, ali znaš šta je glavno kod mene, što ja nemam blam ni očega.
Meni ništa nije samo sada problem. Ja svemo, ja, znaš, da će mene neko gledati ili će neko reći ti si ovakav i onakav i tebi, a boli me ovo. Ako ja uživam u tome, i ako je to meni super, ali ja sam verujem, iz te salse jako puno elemenata uzao za na primjer, moj sport. Kako ne? Jer ja sam, čak i jedno vrijeme su svi moji borci morali da idu na salsu, ja sam im organizovao jedan stvarno, i platio sam instruktora, povezao sam se s jednom predsjednom školom i napravio sam grupu samo za moje borce, doveli smo im partnerke i oni su morali da krenu da uče salsu. Jer jako su s tom se ramena ti se opuste, kukovi se opuste, dobiješ na agilnosti, postaneš brži, sve dobije neki novi razmen. Mislim, ti iz svega možeš da izvučeš nešto dobro za borački sport. Ako smije ti se, sam da ti kažem, znaš, cijelo vrijeme, mislim, samo da ti ovaj... Ti nemaš pojma plesu, ko ni ja, je to užasno. Ali on div završio, zna sve plesu, samo se folira sad, majke ti, ajde. Meni sad, kjer mora, vidiš kako plete moravac, ajde mu zemlje. Morate moravac, pazi, plete moravac. Vjerojatno znaš i pratiš karijeru Lomačenka, najbolje boksača današnjice. Ima sjajan dokumentarac na YouTube i kreće dokumentarac, lik drži vodu pod, odnosno drži dah pod vodom, mislim 4 ili 5 minuta. I tak ti počne dokumentarac, oni pričaju priču, oni dalje drži pod 5 minuta. Pazi, ja kad sam to vidio, ok, i onda tijekom dokumentarca saznaš da je njegov otac, koji je moj trener, i njega, i Usika koji dolazi iz iste škole, znači oni su na početku morali naučiti plesati. Da bi mogli naučiti sidestepove, prekorake. Doći ti borilače motorike, ritmika su ti isti. Jer ti moraš noge sa ramena, sa kuhima da uskladiš, jasno, da bi ti dobio taj ritam. Taj mini prenos težine koji u biti ti daje trzaj. I onda ti na to, kad nam dokradiš ove sve poglede što radiš, ti dobiješ jednu sasvim drugu dimenziju borenja. Na što si mi sad otkrio? Da sam sigurno očajni u boksu, ako nam očajnom plesuje. Ne, vidi, ali ja znam koji je problem s tom. Koji, kod svih mojih takmičara kad sam hodio priputno plesio. Ma sramota me, prijatelju, ne bi ti plesao, daj, nema me zeba. Ne znam, ono, sjećam se, ne znam. Ja ne mogu, jednostavno kažem ti, ko da mi je neko cijekao noge, ko da imam betone. Ne, ja kad sam neki dan tebe vidio, istinski sam bio iskreno ljubomoran, jer ja ću to sve morat sad naučit, bolje da ne pokažem to svojoj ženi, jer kad sam te vidio, Isus, ono, stvarno si majstor si, fucking si. Nešti ko je meni gužda, ja sa svojim čerkicama, koje ono obožavaju da džuskaju, da ja stanem da džuskam. Da džuskam, Isus, to je to, to je to. Te ne možeš zamisliš. Svaka čast Miša, i na hrabrosti i na znanju jebi ga. Ekipa ove karti ćemo podijeliti, nećemo i danas, zato što ne trebamo organizirati nešto, imamo prekstra borački specijal, tako da ćemo i sljedećih dana dijeliti, s tim da ćemo morati podijeliti nekome ko će ići zaista u Novom Sadu ili koji je iz Srbije, ali s obzirom da imamo toliko gledatelja iz Srbije, neće biti problem. Dečki, evo, sati 40, smo prvi dio odgulili, zapravo ne odgulili, prošlo je ovako. Hvala na dolasku. Naravno, vidimo se za 2 minute ponovno na istom ovom mjestu, magija podcast inkubatora. Bili ste sjajni, ti momče, dragi, pametni i dobri, moraš više se samo promovirati jer jednostavno nema ništa od ovog, ono, šta da ti ja kažem, a tim legendo... Ja moram da ga baltetiram. Da, ti ga moraš, evo, to je to. Hvala još jednom na dolasku i evo, u drugom dijelu ćemo pričati o svim ostalim temama. Ekipa, hvala na gledanju, mislim da vam je bilo zanimljivo, vidimo se za 2 minute.